Netanjahu, dobroveče. Da li će Srbija suspendovati sopstveni zakon o dobrobiti životinja? Jedna od najžučnijih rasprava u parlamentu Srbije vođena je upravo ovih dana o predlogu da odredbe već usvojenog zakona koji zabranjuje uzgajanje krznara ne stupe na snagu 1. januara 2019. godine, kako je i sam zakon odredio. Ovaj predlog u Skupštini Srbije u najvećoj meri zastupa i brani narodni poslanik i predsjednik odbora za poljoprivredu Marijan Rističević. Marijan Rističević, gost predsjednika, gospodine Rističević, dobroveče, hvala na tome što ste večeras sa gledalacima televizijenja. Dobroveče. Hvala vama na pozivu. Nema na čemu. Dosta je kompleksna i osjetljiva ova tema. Uključeni su se, da kažem, ovako egzistencijalnih i etički i humani aspekti i tako dalje. Pa evo da probamo da je sagledamo sa svih mogućih strana. Vi ste da je sagledate s jedne, ja sam tu da je sagledamo sa druge strane. Dobro, malo je najava, malo vam najava baš nije onako u skladu sa zakonima. U skladu sa zakonima? Dakle, radi se o dva zakona. Radi se o dva zakona. Dakle, radi se tačno o zakonu o dobrobiti životinja koji je donet 2009. godine. Da, pre skoro 10 godina. Dakle, donet je 2009. godine i ta odredba iz stava, član 7, čini mi se i tako dalje, je tačno govorio da se 1.1.2019. Evo počitat ću je, da će u Srbiji tada biti zabranjeno držanje, reprodukcija, uvoz, izvoz i lišavanje životinja života isključivo radi proizvodnje krzna i koza. To je zakon iz 2009. godine. Toga nije bilo u javnoj raspravi, dakle, nego je amandmanom na odboru ta, malo na hajdučki način, ta odredba usvojena i 2013. Je to deo zakona ili nije? 2013. godine jeste zakon o dobrobiti životinja. 2013. godine, dakle, 2013. pokrenuta procedura za izmenu tog zakona. Dakle, nju je dobio Dušan Petrović što se tiče parlamenta, on bio tada predsjednik odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. I ja sam taj problem nasledio, ali ste zaboravili da je 2016. godine usvojen zakon o stočarstvu koji kaže odredbe ovog zakona odnose se na gajanje goveda, bivola, ovaca, koza, konja, magaraca, svinja, živine, krznašica. Pa kaže, proizvodi životinjskog porekla, član 75 stav 1, proizvodi životinjskog porekla, između ostalog su i krzno, dlake, sirovo mleko, vuna, jaja i tako dalje. A što, kakav to znači ima da postoji taj zakon? Taj zakon također na strani 49 kaže ovim zakonom predloženo da se brišu odredbe koje su definisane drugim zakonima, u zagradi zakon koji se uređuje veterinarstvo, zarez zakon koji se uređuje dobrobit života. Ali kakve veze to ima, gospodine Rističeviću? Dakle, u zakonu iz 2016. Zakoni se donose ne da bi se regulisali zakoni, već da bi se valjda napravili neka dobrobit. Da bi se naravno napravili bolji zakoni i tom zakonu o stočarstvu koji je prošao u potpunosti javnu raspravu, dakle, ništa na hajdučki račun nije usvojeno, predviđeno da se... Ja to nisam rekao. Ne, ja sam rekao da je 2009. toga nije bilo u predlogu zabrane uzgoja krznašica, nije bilo u predlogu zakona o dobrobiti životinja, već je naknadno na odboru amandmanom ubačeno, dakle, nije baš to bilo nešto u skladu sa procedurom. Ali 2016. zakon kaže da se zakon o dobrobiti životinja ima uskladiti sa zakonom o stočarstvu. I upravo smo mi to odradili na odboru, odnosno preporučili... Čekajte, ko je primarni zakon? Ovo je lex specialis, ovaj zakon iz 2009. godine. Ne, primarni zakon iz 2016. zakon o stočarstvu, zato što on propisuje i nalaže da se svi drugi zakoni usklade sa njim. Moguće i da taj zakon nije u redu. Moguće da zakon je u redu, zakoni se menjaju. U ovom trenutku mi smo doneli odluku na odboru da se zakon o dobrobiti životinja uskladi sa zakonom iz 2016. dakle, sa novim, mlađim zakonom, a da se besmislena zabrana po nama ukine, a da se držanje, uzgoj, znači ono što je za mene dobrobit životinja i način ekonomske eksploatacije definiše po najvećim pravilima Evropske unije. Čije, gospodine Rističeviću, znate što je, malo je neobično to što ste se i vi i oni zastupnici promjene zakona probudili u posljednjih nekoliko meseci kad ste razumeli da taj odredba dolazi na realizaciju 1. januara. Pa dobro, nije bilo rasprava pre godinu dana, pre godine, pa pre dve godine. Ajte, dozvolite mi da postavim pitanje. Bila je. Ajte, dozvolite da postavim pitanje. Dakle, čije interese... Ja zastupam. Zastupate. Pa ne, naravno, znate, jer koliko snažno industrije se tu radi, koliko ljudi... Ne, pa ajte, molim se. I ja zastupam interese javnosti i građana Srbije. Ali vi ste narodni poslanik. Ja vas sad pitam koliko... Vi ste voditelj. Da, koliko... Vi pitate, ja odgovaram. U redu. Kakve interese zastupate? Čije interese? Koliko su snažni... Koliko je uopšte snažna ta industrija u Srbiji? Ajde, dajte nam podatke.
Pa ta industrija je negde u ovom trenutku ima oko 300 do 400 uzgajivača, neki rade kao poljoprivredna gazdinstva u zavisnosti od broja krznašica koje uzgajaju, dok po izjavi direktorke uprave za veterinu postoji 17 registrovanih farmi na samom odboru. Dakle, ta proizvodnja nije nešto značajna, donosi nešto preko 1 milion evra izvoza, država ništa ne ulaže, nikakve subvencije i onih 400.000 radnika koje su ovi pre nas ostali bez posla, neki od njih su našli uhljebljenje upravo u uzgoju krznašica, zato što se to najlakše radi iz prostog razloga što vam ne treba traktor, drljače, tanjirače i tako dalje, ne treba mehanizacija, naravno trebaju odgovarajući kavezi, kao što trebaju za piliće, kao što trebaju za koke nosilje. Ti kavezi moraju da budu u skladu sa direktivama Evropske unije, dakle ne mogu da budu mimo toga ni sada, ali ni zaključkom odbora ni kasnije. Dakle, sve se odvija regularno u skladu sa procedurom. Mi želimo da taj uzgoj krznašica bude veći i verujemo da kad ukinemo ovu zabranu da će biti značajniji. Ko sam ja da uzmem zbog veganskih udruženja i svaka njima čast na njihovom zalaganju, zbog nevladinih organizacija, da uzmem posao za 300 do 400 porodica koje odatle školuje decu i tako dalje. To nije tačno, gospodine Stričić. To je grana. Pa dobro, vi kažete da nije tačno. Ja ću da vam dam državne podatke. Nije tačno. Pa koje državne podatke? Ne razumem. Uprave za veterinu. Pa evo, ja imam listu 20 registrovanih. Dakle, država, Ministarstvo poljoprivrede, je dalo licencu... Registrovanih farmi. 32. Registrovanih farmi. A ja sam vam rekao da mnogi koji ne dostižu određeni broj, kao što je... Ne, nula. Ja vam kažem. Ma ne, gospodine Ćosiću, dozvolite mi meni. Ajde neki konsenzus oko razgovora. Ajde konsenzus ovako. Ja se razumem u stočarstvo. Niste mi dozvolili da završim pitanje. To je grana stočarstva, pa već sam na uvodu rekao. Ja se razumem u dokumente, gospodine Ćosiću. Gubite vreme. Ne gubim vreme. Dozvolite mi da završim pitanje. Ja ću vama, naravno, kao dobar domaćin, dozvoliti. Ajde, evo ovako. Znači, ja ispred sebe imam dokument. Tako je, listu farmi sa informacijom iz uprave za veterinu. Ja imam 20, od toga 14 ne rade. Ili su izbrisani iz registra. Molim? 20? Ja imam listu 20, od kojih 14... A kako vi znate da ne rade? Pa to je iz uprave za veterinu i iz izviđanja terena, što se kaže. Pa, slušajte ovako, ja vama kažem... Čekajte, jel tvrdite da ovo nije tačno? Samo mi to recite, pa možemo onda dalje. Ja vam sad tvrdim. Pa ja nisam išao po terenu da to proveravam. Ja imam podatke sa terena. Ne, ono što je uprava za veterinu mene izvestila da je registrovano 17 farmi, broj 2. Ne rade, gospodine Ristić. Ono što ste zaboravili, pa sve da ne radi ni jedna, zašto bi ja zabranio... Čije onda interese zastupno? Zašto bi ja zabranio interese stočara. Dakle, to je grana stočarstva, znači usklađujem zakon sa zakonom. Ove farme zapošljavaju po 10 ljudi, najviše. Ja sam neutralan, gospodine Ćosiću, ja sam predsjednik odbora za poljoprivredu, tamo postoje 17 poslanika, 11 je bilo prisutno, dvojica su sednicu napustili u toku rada, jedan glas je bio protiv. Ja sam vam već rekao u uvodu da postoje poljoprivredna gazdinstva koja uzgajaju krznašice i kooperiraju. Da, to sve skupo, 32 ukupno u zemlji. Ma ne, to je farma, vi imate spisak farma. Ne, gazdinstva, 32 ukupno licencije. Ma ne, to nisu poljoprivredna gazdinstva, to su farme. Gospodine Rističeviću, 32 dozvole za uzgajanje krznašica je dalo Ministarstvo poljoprivrede. To je službeni dokument Ministarstva poljoprivrede. Nemojte sada napričati. Pa to vam je za farme, ja vam govorim za farme, kad pređete određeni broj životinja morate da registrujete farmu. Kad proizvodite manji broj, ja mislim da je 300 taj broj, ali dozvolite da mogu da pogrešite. Šta, ne morate da registrujete? Da, onda ne morate da registrujete. To je tako prosto častno. Kad nemate određeni broj krava, ne morate da registrujete. Ne možete uzgajati ako niste dobili dozvolu. Dobro, onda vi bolje poznajete to nego ja. Pa ovo poznajem dobro, sam prosto. Ja bih volio da je to tako, ali nije. Dakle, kad proizvodite određeni broj životinja, propisan zakon, ne morate da registrujete farmu, nego to radite kao poljoprivredno gazdinstvo. Sve da ih ima nekoliko, kao što vi tvrdite, ja ne želim da im oduzmem šansu, ne radim ni za kog, ja sam predsjednik odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, zakoni se donose sa većinom od 126 narodnih poslanika, pod uslovom da na sednici postoji kvorum, većinom glasova, dakle sve će to proći neku drugu proceduru. Ali ja vas pitam nešto drugo, ako je to dobro za Ameriku, da Amerika ne zabranjuje uzgoj krznašica, ako... Ja kažem da ne zabranju, uzgajaju. Ako je to dobro, pa dobro vi kažete da nije tačno. Ja vam kažem da nije, da 52 države u Sjedinjenim Američkim Državama potpuno različito regulišu tu oblast. Svaka država na svoj način. Prvo, Sjedinjenim Američke Države nemaju 52 države, jedino ako vašu televiziju ne računate u 52 državu. Budite malo originalni. Pa nije, budite malo originalni. Ajte malo inventivnosti. Pa evo vi kažete da ima 52 države, koliko ja znam ima 50 ili 51. Ali vi kažete da ima 52 države. Ali sam ja potpuno siguran da... Idemo dalje. Ja vas pitam da li je zabranjen u Švedskoj. Jeste. E, nije tačno. Jeste, da li je zabranjeno bogate? Pa jeste, ne znate, gospodine Stičević. Da li je to zabranjeno u Danskoj? Ne, ste me pitali za Švedsku.
Evo vam deo zakona švedski. Čekajte, pa ne. Da li je zabranjeno u Danskoj? Da li je zabranjeno u Norveškoj? Da li je zabranjeno u Poljskoj? U Letoniji i Litvaniji, Estoniji? Poljskoj, Rumuniji, Bugarskoj, Mađarskoj. Idemo bliže. Čekajte. Zabranjeno u Rumuniji, Mađarskoj i Rumuniji. Pa nemojte da obmanjujete gledalce. Ne obmanjuju gledalce, vi obmanjujete. U Švedskoj je zabranje 2014. godine potpuno i lasice i krznašice. Lasice. I krznašice. Sve krznašice. Sve. Nije tačno podatak. Ma tačno. Dakle, postoje određeni uslovi za držanje. Samo tri evropske zemlje su to zabranili. Nije ni to tačno da smo izgledali. Čak ni Hrvatska nije zabranila. Hrvatska je dozvolila uzgoj, ali nije dozvolila usmrćenje. Pa nemojte. Recite da je Mađarskoj zabranjeno. Pa loše podatke su vam dali očigledno da vi niste objektivni, a ne ja. U tom slučaju, to je vaše pravo. Hoćete mi dozvoliti da ja završim misao i rečenicu. Pa vaš teren, vaše pitanje. Gospodine Rističeviću, kada ste u parlamentu i večeras rekli da u Švedskoj nije zabranjeno, obmanuli ste naše gledalce. Evo vam deo zakona švedski sa podacima kada je zabranjeno. Dobro, trebali ste mi reći da vam ja donesem zakon. Evo, ja sam donio švedski zakon. Donio ste, to nije zakon. Jeste, ovo je deo zakona. Ovo je deo zakona koji je... Zakružio jedan član. Pa morate mi verujete na reč, a mogu da vam ostavimo da počitate posle. Ne želim uopšte da sumnjam u vašu reč, sumnjam one koji sam vam to daje. Evo, ja vam kažem da je to deo zakona... Da li je dozvoljeno u Danskoj? Ajde, da ostavim u Švedsku pošto. Ja ne kažem da je svuda... Da li Danska ima kuću krzna koja stvaraju promet od 242 miliona? U Danskoj je zabranjen uzgoj lasica. Uzgoj lasica. Pa evo vidite, zabranjen uzgoj lasica. Ali evo ja sam vam kažem. Merčeva, činčila i tako dalje nije. Kako gde? Pa kako gde? Kako gde? Znači, to nije propis Evropske unije. Ma ne, nije tačno da je samo četiri zemlje zabranjene. Kad sve zemlje Evropske unije donesu tu zabranu, donećemo i mi. Ja ću biti zabranjen. Pa evo, vaš podatak da samo četiri zabranjene nije tačno. Ja ću nabrojati 10. Vi kao i ja znate vrlo dobro da se radi u veganskom... Velika Britanija, Australija, Makedonija, Slovenija, Hrvatska, Češka, Norveška, Holandija, Danska, Belgija... Šta Danska, Belgija? Danska ima zabranu. Danska, sad ću vam kažem tačno. Danska ima zabranu lasice. Ostvaruje promet u kući krzna od 842 miliona. Pa dobro, ali hajte da pričamo, možda se nećemo složiti u svih pojavaka, hajte pričamo o trendu. Pa ajmo da vidimo o bliže okruženje, Bugarska, Rumunija, Mađarska. Hajte da pričamo o trendu. Trend je da se to zabranjuje. Dobro, trend je da se to zabranjuje. Evo lista 20 najvećih modnih proizvođača na svetu. Svi su odustali od korišćenja prirodnog krzna u modnoj industriji. Svi koriste samo veštačko krzno. Da ste mi rekli, evo ovako, to je gospođa Trump, koliko ja vidim tako. Znači, ovo je ćerka gospodina Trumpa. Pa dobro, kad se zalažu toliko za zabranu uzgoja krzna, zašto se nisu zalagali za zabranu uvoza krzna? Otkud znate da je to pravo krzno? Pa kao, pa ne, veštačko je sigurno. Ste čuli se gospođin Trump? Ovo je sigurno veštačko. Otkud znate da je... Pa ne, a otkud vi znate da nije pravo? Da li je ovo gospodin Aleksić koji je napustio sednicu zbog toga što voli životinje? Evo vidite, on ubio gotovo životinju koja je ravna bizonu. Pa dobro, kada to vezima se nama, ne razumim samo raspravo. Pa ne, neko ko ubija iz sporta životinje dođe i kaže ja štitim životinje. Pa ja ne ubijam, gospodin Rističević, ja sam sa vama večeras, a ne. Ajde da probamo ovako. Mene su nazvali ubicom činčila i ne znam čega već. Ko vas je nazvali? Nazivali su me u štampi i tako dalje. Ali nema nikakvih problema da ću ih ja istrebiti i tako dalje. Sad ja vas pitam onako, nas dvojice ozbiljno da razgovaramo. Da li krznašice istrebljuje onaj ko želi da ih zabrani u Srbiji ili ih istrebljuje onaj ko ne želi da ih zabrani, ko želi da dozvoli uzgoj zato što ženke se gaje više godina, zato što se one ekonomske isplatišu negde u polnoj zrelosti. Zamislite ovi što se nakrkaju jagnjetine, stanu u čizme kožne, donesu kožnu torbicu, kožnu jaknu i onda oni kažu, ej, mi se zalažimo za krznašice. Vi se poredite sad jagnjetinu i činčile. Krajnji cilj vegana koji se zalažu za ovo jeste... Pa zašto vegana? Radi se o 40... Čekajte, o 40 organizacija civilnog društva. One traže da se to... 40 organizacija civilnog društva. Pa tako je, gospodine Rističeviću. Sa 120 članova. Pa nije bitno. Nije bitno ako se radi... Pa vi pozovite jedne i druge, ja sam sa neutralne strane. Zvali smo ih i vas smo zvali, niste hteli da dođete. Molim? Zvali smo ih i vas smo zvali, niste tako da... Ne, nije tačno, gospodine Ćosiću, ovako, rekli ste da dođem u 9 sati u Skupštinu, što sam ja uradio, da se vrši neko linkovanje sa gospodinom Čabradijom. Ja sam se pojavio, ali sam dobio... Niste se pojavili. Ne, u Skupštinu. Niste se pojavili, pojavili ste se na Happy-u, izvinite, a ne u Skupštinu. Jesam u 25. Ma niste, gospodine Rističeviću, niste.
Nisam se pojavio u Skupštini. Bili ste u Skupštini pa ste otišli, ne znam da ste bili u Skupštini. Otišao sam na Kepi zato što ste vi pomerili gostovanje za 9:15. Nisam mogao da stignem na dva mesta za 10 minuta. Znali smo vas da dođete, znate vi to dobro. Ali nije to sad toliko bitno. Hoću da vam kažem ovo. Pa ne, hoćete da kažem da lažem. Evo ja kažem da govorim istinu, mogu da ide na polje. Ja samo hoću da kažem da smo vas zvali, da dođete, da niste došli. To je činjenica. Zabrana životinja postoji u Sloveniji, Austriji i pola Belgije i Velike Britanije. Ne, postoji u 8 zemalja. Nije tačno, u 8 zemalja postoji totalna zabrana. Eto, vidite, ja se zalažem da činčile postoje, krznašice, nerčevi i tako dalje, nutrije. To je kod mene nekad bila ekspanzija. Ajde kad se zalažete toliko za te ljude i za njihovo pravo da zarađuju. Njihovo pravo da rade. Moram da se uočim sa još jednim podatkom. Dakle, uprava, odnosno ministarstvo je od 2012. godine, to je dakle 6 godina, izdalo samo jednu jedinu dozvolu za uzgajanje činčila, odnosno bio je samo jedan zahtev. I ta farma je, ja mislim, zatvorena, to ne mogu da tvrdim, ali samo jednu u posljednjih 6 godina. O kakvoj vi to industriji od koje ljudi žive, porodice i tako dalje govorite, a s druge strane imate jedan ogroman rezervoar. Ja vas obavestim da su naši krznaši dobili nagradu za krzno, verovali ili ne. Ja vam predlažem da vi pozovete oba strane. Pa više zarađuju i proizvođači veštačko krzno. Ove vegane, molim, na koje veštačko krzno? Govorim vam, više zarađuju... Pa veštačko krzno, recimo, ugrožava životnu sredinu zato što se pravi raznih hemikalija. Ne ste razmišljali o tome? Pravo krzno ugrožava životinje. Ja ne nosim krzno, dakle, krzno se nosi zbog modnih detalja. Ja kažem, ako Danska ostvari 842 miliona evra do nekad i do milijardu. Pustite Dansku. Koliko Srbija ostvari, to nam recite. Pa, miliona evra, to nam recite. Srbija će jednog dana da stigne Dansku ukoliko to dozvoli. Pa neće, gospodine Rističiću, znate odlično da neće. Ukoliko vi kažete da će nešto biti zabranjeno 1.1.2019. godine... Tako kaže zakon, ne kažem ja. Da li bi se vi upustili onda u neku vrstu proizvodnje i proširenje proizvodnje ako je to zabranjeno 1.1.2019. Kad se ukine zabrana, onda ćete vidjeti prošlo. Taj zakon je dao 10 godina takozvanu buffer zonu ili ti tranzicioni period svim proizvođačima da se prilagode, da prodaju svoje zalihe, da se preorijentišu i tako dalje. Tako je to bilo i u Bosni i Hercegovini, su poprosu produžili do 2028, ali vam nisu rekli. Što vi niste tražili da se produži, a ne da se dozvoli? Pa to je već na skupštini, dakle, za koji će se predlog odlučiti. Zašto vi mislite da je to gotova stvar? Ne mislim da je gotova stvar, samo me zbunjuju... Ali moj stav je takav i vi imate sasvim drugi stav. Ne radi se o stavu. Vegani imaju svoj stav. Radi se o činjenicama, gospodine Rističević. Ne, ja nemam nikakav stav večeras, verujte mi. Samo imam stav o činjenicama. Dakle, činjenice su činjenice. Hoćete da kažete da je... Ali baratate pogrešnim činjenicama. Obmanuli ste poslanike kada ste... Nisam uopšte obmanuli nikakve poslanike. Čekajte, molim se, kada ste rekli da je holandska država morala da da odštetu holandskim proizvođačima krzna zato što je donela zakon o zabrani. Ne, na sudu su dobili, da. Ko je dobili? Dobili su, da. Krznaši? Pa nije tačno. Izgubili su. Pa dobro, vi znate koje su i koje su, koji su, recimo da ste meni donali, rekli tu temu, ja bi svakako prikupio materijal. Pa to je došlo do Evropskog suda za ljudska prava. Evo vam presuda. Vaš teren. Ma evo vam presuda, gospodine. I šta piše u presudi? Pa piše da je država u pravu. Piše da je država u pravu. Tako je. Znači, Evropski sud za ljudska prava stavio je na stanovište da država nije dužna da plati bilo kako hoće. Vi ste u ovoj temi daleko dublje nego ja. Evo, pa, pripremio sam se za emisiju. Ne, čak to ja nisam iznao, već iznao neko drugo. Ali nema problema. Evo, recimo da je Holandija... A to su netačni podaci na osnovu kojih ljudi stiču stav. Organizujte drugu emisiju pa ću vam doneti drugu presudu. Ma evo, daću vam ja ovu presudu. Evo, izvolite. A dobro, daćete mi jednu presudu. Pa jednu, pa tu Holandsku. Dve, tri druge presude. A vi ste rekli u Skupštini... Ali očigledno da vi imate debele veze. Mora da je radila CIA, BIA. Ček, možda bije, u redu. Ali mi ne odajemo izvore, to znači. Evo, ja nisam doneo ništa, ko se smrstava? Pa kako doneli ste tonu materijala? Ali u redu je, to je sazivno u redu. Nisam doneo tonu materijala, evo koliko sam doneo o proizvođačima. A što bežite od činjenice da je... Evo, koliko sam doneo fotografije. Molim vas, što bežite od činjenice da su poslanici dobili pogrešnu informaciju? Koje poslanici dobili pogrešnu informaciju? Pa zakon nije donet. Ako vi mislite da su dobili pogrešnu informaciju... Ne, ne, pa dobili se, evo. Nije im dajte prave. Evo, sledeći put ćemo pozvati vas. Nije holandska država platila proizvođačima krznaša, kao što je rečeno, vi ste to rekli. Ne, da su doneli presude, odgovarajuće presude po pitanju uzgoju krznaša. Doneli su presude, ali ne u korist uzgajivača. Molim? To vi samo kažete, donećemo im i druge presude. Znate, svako ima svoju presudu. Svaki pantelija ima svoj testament.
Nemoj da bude na kraju da ste vi bili obmenuti. Evo recite mi, Mađarska, Rumunija, Bugarska, zašto ja ne bih dozvolio uzgoj krznašnica u Srbiji, ali 5 metara ako pređe u Mađarsku može da gaji, 5 metara ako pređe u Rumuniju može da gaje, gaji 5 metara ako pređe u Bugarsku može da gaje. Zbog toga što će možda on, i oni promeniti te svoje zakone. Možda će oni promeniti, zašto bi ja njihovim farmerima, zašto bi ja farmerima nabacivao u siromašnoj državi Srbije, zašto bi ja njima nabacivao? Sad ću da vam kažem, evo zbog čega. Sad ćete mi reći da u Bugarskoj zabranjeno. Ne, neću, evo ovako. Rećite mi da u Hrvatskoj zabranjeno. Ne, pitaću vas nešto vrlo logično. Znači, imate s jedne strane jednu jako malu industriju, jako malo proizvođača, jako malo familija koje od toga živ. Ček, sad u ovom trenutku nema. S druge strane, imate jedno ogromno etičko pitanje, pitanje humanosti. Imate činjenicu da je za jednu bundu, tako kažu, potrebno ubiti 150 činčila. A znate li koliko je ubijeno danas životinja da bi mi ručali? Zašto nismo zabranili onda uvoz, prodaju krzna i tako dalje? Dobro, ajte, zabranimo sve životinje. Mi smo samo zabranili uzgoj, bolje uvesti nego proizvesti. Vi to možete da izvedete do apsurda u svakom slučaju. Gospodine Ćosiću, nije apsurd. Doslovce tu piše bolje uvesti nego proizvesti. Ja imam obrnutu logiku, bolje proizvesti nego uvesti. Možda je ta proizvodnja ovog trenutka mala, ali ja verujem da će ona biti veća i ne želim da zabranim da bilo kome uzmem priliku da to radi. I opet vam govorim, krznašnice spašava onaj ko dozvoljava da se uzgajaju u Srbiji, a ne spašava ih onaj ko ih zabrani. Oni će se samo više proizvoditi u Bosni i Hercegovini, Bugarskoj, Mađarskoj, Rumuniji i tako dalje. Ovako će 100 ljudi da žive od njih, ili tako? Ma slušajte, vi mislite da niko više neće kupiti bundu ukoliko mi to zabranimo u Srbiji? Ja bih volio da ne kupi niko. Ne, bunde će se dalje kupovati, neko će drugi gajiti te životinjice i neko će drugi uzimati novac. Samo mi nećemo imati ništa. Ja vam kažem da je trend u Evropi takav da se posljednje 2-3 godine uvode nove zabrane. Dobro, čim to poslednja zemlja Evropske unije usvoji, ja ću prvi da stanem sa ovim... Što ste sprečili demokratsku raspravu na odboru? Koje spreče demokratske? Jeste, niste dozvolili ni jednoj organizaciji civilnog sektora da dođe. Pozvana Bela iz Majdanpeka. Dakle, nisam dao reč. Pa po jednu, pa nije to. Nije odbor je radno telo skupštine, nije to sabor nevladinih organizacija. Čekajte, ajmo redno. Ili da kažem antivladin. A evo vam vladin akt iz 2014. zaključak sa smernicama za uključivanje organizacija civilnog društva u zakonodavni proces po kom zaključku postoji obaveza državnih organa. I na koji drugi odbor su pozvani, sem na moj? Čekajte, pozvali ste samo jedan. Ne znam, pa dobro sad govorimo o vama. Oni su tražili da dođe, niste im dozvolili da dođe. Ma ko kaže, pozvao sam Belu, čak su promenili, gospodin koji treba da dođe čak i promenio, predložio drugog gospodina. Pozvali ste jednu organizaciju iz Majdanpeka. Pozvao sam jednog uzgajivača i jednu organizaciju koja se protivi tome. Što niste pozvali 10? I ovima drugima, pošto se ovi nisu pojavili, loši su vas obavestili, ni ovim drugima nisam dao reč da ne bi uticali na odluku. Niste im dozvolili da dođe. Kome? Organizacijama civilnog društva. Ma nije tačno. Kako nije tačno, nemojte možda. Slušajte, poslaću vam. To radi služba, ne radi ja. Pa nemojte se podcenjivanje što rekli, nisu poslali zahtev na Ćirilicu. Ne, pozvana je Bela iz Majdanpeka. Poslala lepo, rekao sam i to. Da je poslala na urednoj Ćirilici. Jel tačno da... A onda vi upadnete sa N1 televizijom, dakle, dođete na jedan odbor od 82. Ne, pratimo, što cenim. Nije tačno, pratimo rad svih odbora. Pa ne, opet govorite na isto. Pa si... A nije tačno. Na odbor kojim ja predsedavam, od 82 odbora koje se održava, bili ste jednom i čestitavom. Dobro, evo, ovo je najzanimljivije. Pratimo, ima puno odbora, ima 20 odbora. Pratili ste gospodina Čabradija i to je vaša stvar. Pratimo i odbor za administrativna pitanja, pravosuđe, bezbednost. Manjinsku stranku Slovaka koja meni zamera tamo, zašto nisam pozvao više organizacije civilnog društva, a on recimo nije na skupštinu došao ni kad je bio slovački predsednik skupštine, iako predstavao slovačku nacionalnu manjinu. Preferiram ćirilicu, a ne latinicu. On tvrdi da su pisma ravnopravno, što nije tačno, Ustav, član 10, ne moram vam objašnjavati. Ali ja nisam poslanik i član odbora, ja vas pitam kao novinar, zašto? Ne, odbor je, vi ne razumete. Čekajte, molim vas, gospodine Ristić, ajte, dajte. Onda ih dovedite na skupštinu. Što ne učestvuju u radu skupštine? Pa tražili su da dođu, imaju pravo da dođu na odbor, kad se pripremaju zakoni. U skupštinu mogu da dođu na galeriju, pod uslovom da predsedavajući dozvoli. Ja samo mislim ali da na odboru, bilo... odbor je radno telo skupštine, to čine poslanici, na odbor mogu da dođu predstavnici vlade, na odbor mogu da dođu članovi poslanici koji nisu članovi odbora, dakle svi su dobili pravo reći, znači samo je jedan glas bio protiv i to ti je to. Sada ide glavna stvar, ukoliko oni uspeju da ubede 126 narodnih poslanika da ta zabrana ostane,
onda će to biti tako. Ukoliko sto politička istina će se u Skupštini utvrditi brojanjem glasova, složit ćete se da se demokratski proces završava brojanjem glasova. Da, da, svakako. Svi koji su bili prisutni su imali pravo. Ja kažem, pozvana je Bela, čak je dozvoljena izmena čoveka koji je trebao da dođe, ali se ni taj drugi nije pojavio. Dobro. Već danima u Skupštini, a i pod nacionalnim televizijama govorite da N1 vodi kampanju protiv vas. Kako to kampanju vodi N1 protiv vas? Slušao vas na Happy-u, tamo ste izneli zastrašujuće neistine o N1. Između ostalog, da vodimo kampanju u kojoj se poziva da se vama pospremi nekakav metak u glavu, da vas se odere živo. Ko je to ikad pomenuo? Ja nisam, to ste rekli. Ja nisam rekao da ste mi vi pretili. U kontekstu naše kampanje ste to nije tačno. Ja kažem da ste... Budite ozbiljni, gospodine Rističević, ako govorite o kampanji N1 i pominjete metak u glavu, morate da objasnite. Ja verujem, ne. Netočno, vi možete da pogledate taj snimak. Kako netočno, slušao sam i mislim. Kaže, ja navijam da vam ukinu uzgajivačnici i tako dalje. Na kraju kaže, želim da vam netko postavi metak u glavu. Kako to vezima sa N1? Pa dobro, nema veze sa... Dakle, to ste pomenuli u kontekstu kampanje koju N1 vodi protiv vas. Kakvu kampanju? Evo, večera ste u studiju. Pa evo i večera se kampanja, ali nije? Evo kampanje, da razumijem. Razgovor smatrate kampanju. Vi se zalažete za ukidanje, ja se zalažem da se to produži uzgoj i tako dalje. Šta to ima? Evo, šta ćemo sa... Ja sam ovo zamislio kao... Marijan Rističević, recimo, Bujke ladno može da podnese ostavku, uspeo što niko nije uveo magarce u studiju RTS. To je uvreda, ja to nikad ne bih podržao. Slaviša Lekić, predsjednik udruženja novinara Srbije. Ja ne podržavam, mi ne podržavamo uvrede. Da li nekad N1 televizija osudila to? Onda idemo ovako, recimo, Pali, Majmune, Balša Božović. Da li nekad i to u Skupštini ponovi? Da li vi nekad to osudite? Naravno da ne. Da li neko kad mi uradi ovako član glavnog odbora DS-a? Kako je to vezima sa N1? Uradi mi pasu šta god. Pa ne, vi bi mogli da dignete glas u moju zaštitu. Nije tačno, gospodine Rističević. Vi ste meni jako simpatična televizija. Uređivačka politika N1 ne podržava ni uvrede ni pretnje. Ma slušajte. Nemojte nas dovoditi u kontekst. Slušajte, jesam ja nekad odbio neku izjavu da dam vašoj televiziji. Znate li koliko ste puta sakatili i tako dalje? Koliko puta izvuku najlošiju rečenicu? Ali to nije do vas. Ja verujem da vi ne gledate svaki materijal. Ja verujem da i među vašim novinarima postoje novinari koji simpatišu ovu ili onu politiku. Ali vi ne možete reći da ste neutralni. Vi ste opozicijona televizija, to cenim. Došao sam ovdje. Ja respektujem da svaki ima pravo na svoje mišljenje. Ja respektujem opoziciju, ljudi. Opozicija mora da postoji. I ja volim što vi zastupate kao televizija sa američkim kapitalom i tako dalje. I sa kapitalom Evropske banke za obnovu. Čekajte, pa kažite istinu. Ali vi do kraja. I možete jedan savjet. Mogu, ali čekajte, nije tačno. Promenite opoziciju. Ovi vam nisu, ovi samo udobno žive, nisu ni za šta. Nađite neke pametnije, bolje da podržite, bolje ćete proći. Verujte meni, ova opozicija negde s polja kreirana, nije kreativna. Vi sećate kako je opozicija bila 99. 2000. godine. To je bilo... Kad ste vi bili u opoziciji? O, mi smo bili buntovni, naravno da jesam, pa sarađivali... Kad ste bili sa ovima koje danas kritikujete, DOS-u? Ne, pa nisam bio sa Jeremićem, nisam bio sa Jeremićem i Sašom Jankovićem. Vi ste u DOS-u, nemam ništa protiv. Sašu Jankovića i Jeremića koji su tada bili protiv sa strane Slobe. Kako su ih podržali? Porećemo da ste više bili njima naklonjeni u izbornim kampanjama, što je pravo vaše televizije. A moram vam reći, opozicijona televizija nije nezavisna televizija, nezavisni mediji. Ja moram da vam kažem da previše slobode u Srbiji. Pa naravno, može. Moram na pauzu, a uzgred, evo, ako već... Ima neka utakmica, ja verujem da... Dobro, ako već govorite o kapitalu, evo da vas ekskluzivno obavestim, nije američki kapital jedini u N1. Postoji kapital Evropske banke za obnovu i razvoj. To niste znali. Postoji Šolak, je li tako? To s njim nema nikakve veze. Postoji Šolak, ono milijarder. Ovo su vlasnici, o tome vam govorim. Kako imamo veze ima sa tim? Smo na pauzi ili? Nismo, nismo. Pa ne, ja kažem, ovaj Šolak što je nešto za milijardu i po, taj mora da ima neki proizvod, ono da se teškom industrijom zamorio i tako dalje. Pa pustite vi Šolaka, su vlasnici. Pa ja vam kažem da su oni... Ja vam kažem da je Evropska banka za obnovu i razvoj ozbiljan vlasnik, suvlasnik grupe. Konkurenti su puni kao brodovi, ono onih što se stupu medije, Đilas ima 25 miliona iskazanih. Evo možemo da se složimo da idemo na pauzu 2 minuta. Pa evo, možemo. Hvala vam, hvala vam na ovom deo razvoja. Ne, nismo, evo sad idemo na pauzu. Marijan Rističević, narodni poslanik i predsjednik odbora za poljoprivredu u Skupštini Srbije, gost presinga. Gospodine Rističeviću, prema što krenemo na druge teme, samo ukratko, čuli smo kakve su vaše pozicije i stavovi. Ono što želim da vas pitam jeste kad očekujete da se ovaj predlog amandmana na postojeći zakon nađe
u Skupštini i da li to znači da nikakve rasprave više neće biti? Ne, rasprave će biti svakako i rasprave. Sem u parlamentu, jel kad zakon dođe glas? Rasprave je došla, dakle, u toma, kako da kažem, demokratija jeste utvrđivanje političke istine brojanja glasova, ali je to i suprotstavljanje različitih mišljenja i ideja. Dakle, pošto postoje različite mišljenja i ideja, ja mislim da to pre Skupštine, da to neće biti jedan amandman. Jer se radi zakon o dobrobiti životinja i zakon o veterinarstvu treba uskladiti sa zakonom o stočarstvu. To sam već govorio. Dakle, vidjet ćemo kakav će predlog od vlade doći. Ja sam rekao, ako ne predloži vlada ili ako ne predloži grupu poslanika, predložit ću ja sam i stati iza svoje neke vrste odluke. Dakle, ja sam odlučio da podržim proizvođača i stajaći iza toga, neću se povlačiti. Da, podržite desetak proizvođača koji imaju možda stotinak zaposlenih. Dobro, podržat ću i one koji će nastati, verujte. Verujem da će se ta delatnost proširiti. Pa jednog dana moj ideal je Danska. Recimo, Danska ima 20 miliona, proizvodi godišnje 20 miliona svinja, ima 18 miliona uvek na stanju, proizvodi 7,5 miliona prasića, izvozi 29 miliona evra je vredan izvoz u poljoprivrednoj proizvodnji, a ima manje poljoprivrednog zemljišta nego mi, u stočarstvu dostigli evropski maksimum od jednog grla po hektaru, imaju izuzetne standarde po pitanju dobrobiti života, životinja, držanja, ekonomske eksploatacije i tako dalje. Imaju standarde oko đubriva, dakle, ne dozvoljavaju da se proizvodi mnogo đubriva, već imate pravo, sankcionišu vas ako proizvedete više đubriva, zagadite životnu sredinu. Danska jeste moj ideal. Dakle, ona kao izvoznik poljoprivrednih proizvoda koja ima manje zemljišta nego Srbija. Da, Danska će također zabraniti sve kroz nešice. Pa, ako Danska zabrani... Zabranile je lasice za sada. Pa dobro, lasice za sada. Možda i nema čučilita. Kad zabrani sve, onda ću ja reći... Ajmo nekoliko... Ostoji li će svaka čast, menjam ja stav. Da sve zemlje Evropske unije promene svoj stav. U redu. Ajmo nekoliko... Nije u redu. Ne treba Srbije da bude poslednja neka. Bude pretposlednja. Pošteno. U redu. Ajmo nekoliko drugih vrućih tema. Dakle, postoji ozbiljno nezadovoljstvo poljoprivrednika. Vi ste nekad bili poljoprivrednik, možete još. I sada sam poljoprivrednik. Vaši kolega koji su vrlo ljuti zbog visoke cene goriva, naročito dizela, bili su na razgovoru u Ministarstvu poljoprivrede. Od ministra su dobili, i kod vas, dobili informaciju da će se možda nešto učiniti na ceni goriva u septembru. Vi odlično znate da je to beskorisno u septembru, odnosno možda bude korisno za sljedeću setvu, za 2019. A od njih smo čuli da setva pšenice počinje za 2-3 dana, da im sad treba novac, da dnevno troše po 300 litara goriva i da su najavili štrajk za, odnosno proteste za sljedeći petak. Kako gledate na principe ovog? Ovako, pod jedan setva pšenice počinje u oktobru, verovatno ste misli na žetvu. Na žetvu, izvinjam se, da, pogrešio sam. Dakle, to je agrokom... Pa zato im treba dizel, je li? Vi svakako znate da se sa zakonom o akcizama, sa zakonom o porezima, sa zakonom o PDV-u donosi budžet ili rebalans budžeta. Dakle, planirano je da se poljoprivrednicima izađe u susret. Jedino što nas je brinulo i prošle godine, brine i ove, mogućnost šverca. Ne toliko što će poljoprivrednici nešto prošvercovati, već zato što prodavci goriva mogu da iskoriste tu šansu i da taj, ako bude plavi ili neka vrsta obojenog dizela, da iskoriste i da to sipaju u automobilu, odnosno da prodaju po znatno višim cenama. Jer vi podržavate smanjivanje akciza? Da, naravno. Podržavate? Smanje za poljoprivrednike, apsolutno. Da, pa ste razgovarali sa premijerkom. Čak i za stanovništvo to treba uskladiti sa budžetom. Ali ne bi voleo da... Podržavate njihove proteste? Ne bi voleo, slušajte, ne bi voleo da ja vama dignem PDV svima, a da skinem akcize. To ne bi bilo u redu. Moramo da vidimo koliko može da uštedimo, moramo koliko nam je organ dozvoljava da nam zebu noge. Toliko moramo da se prostavimo. Podržavate protest vaših kolega poljoprivrednika? Njihov protest je bio civilizovan i uvek je bio civilizovan i često je bio ometan. Nama recimo nisu dozvoljavali da vozimo 2011. putevima da bi došli do Beograda, odnosno magistralnim pravcima, da bi to otežavalo saobraćaj, a danas ste videli kakve vrste blokada su postojale, koje su protiv građana, koje su protiv. I sad su poljoprivrednici izašli, neki su se vozili u nekom sporom ritmu, neki su stojali pored puta. Veoma civilizovan protest i ja ih naravno podržavam po pitanju cene goriva. I kad god je njihov neki zahtev opravdan, oni su dobrodošli. Ste razgovarali sa premijerkom kao predsjednik odbora za poljoprivredu i tražili da se, ili ministrom poljoprivrede, tražili? Vi bi svakako potvrdili to da razgovarao sam sa ministrom i tu postoji obostrana saglasnost i mislim ako bude bilo potrebe, a da je ministar protiv, onda bi išao kod premijerke. Dakle, nema nikad i ministar saglasan, ja ne znam zašto. Meni nije jasno zašto bi kucao na otvorena vrata. Zašto po vašoj proceni vlada ne želi u ovom trenutku
do septembra da spusti akcize, jer tako oni kažu, ja ih sad citiram. Rekao sam da bi morali onda da radimo rebalans budžeta. Ne biste morali, ne trebamo. Vlada može odlukom svojom da spusti 20% akcize, a da podsjetim i vas i naše gledalce... Ne, postoji zakon o akcizama, nije to baš tako. Ne, može, po zakonu može, ja vam o tome pričam. Znači, vlada može sobstvenom odlukom, znači aktom vladinim, da spusti do 20% od veličine akciza i time bi mogle da umanji posljedice, dozvolite mi samo da završim. Inače, u ceni goriva akciza je oko 54%. To je kratkotrajna mera. Pa vi znate, ko je tu akciza... I žetva će trajati kratko, samo mesec dana. Vi znate ko je tu akcizu, pa žetva će da bude... Nažalost, mi poljoprivrednici ćemo platiti. Eno sada kod mene mojih 40 hektara žita leži, ja se bojim da će pronići naknadu. Dakle, ja sa njima u potpunosti delim sudbinu, mi ćemo sniziti akcizu i to neće biti kratkotrajna mera koju će vlada nekom svojom odlukom, nego će biti zakonom utvrđena, dakle, do kraja godine i uskladit ćemo sa, ako bude rebalansa budžeta sa rebalansom, a ako bude na kraju godine, lično ću se ja zalagati da se... Kako gledate na protest malinara? Protest da nije bilo blokade puteva bi bio opravdan, dakle oni su... Jel postoje karteli u Srbiji kad je pitanje ta industrija? Oni su uvek lak plen, ali ja nešto da vam kažem, da li vi znate da je... Možete mi odgovoriti na pitanje, jel oni tvrde da postoje... Vi ne dozvoljavate... Postoji karteli, gospodine. Pa karteli se razbijaju, čime se karteli razbijaju? Ja hoću da vam kažem kako se karteli razbijaju, hoću da vam odgovorim ako dozvolite. Izvolite. Evo ovako. Znači, vlada je, država je malinarima kupila, izgradila hladnjač u prilikama kod Ivanjice za 10.000 tona. To je 10% naše proizvodnje, da oni mogu da povuku određenu količinu robe i da razbiju te kartele. Zadruga koja je dobila na poklon tu hladnjaču je hladnjaču prodala privatnim licima, verovali ili ne. I sada taj gospodin, neki čini mi se zove Radović, još predvodi proteste protiv vlade. Drugo, u Slankamenu je napravljena, a vi svakako znate Frušku goru, isto vreme je napravljena hladnjača, zadruga u Slankamenu je napravila još jednu zadrugu. Ja se zalažem da se ponovo poljoprivrednim proizvođačima, malinarima i voćarima, pre svega, koje apsolutno podržavamo raznim merama, izgrade novi skladišni kapaciteti hladnjače po 1000 do 2000 tona, da budu na 10-15 različitih mesta, da poljoprivrednici mogu da odlože deo svog roda, da sačekaju bolju cenu nekoliko meseci i da pri tome još nekog u tim skladišnim kapacitetima zaposle. Razumem vas. I mislim da to je trajna mera, a da sve drugo ne možete razbiti kartel niči. U redu. To je trajna mera i na dugom štapu, što se kaže... Ne, već je bila, postojala je, ali nažalost to se desilo što se desilo. Znači, ne znam kojih je muka naterala da prodaju, ali oni su to prodali. Jel postoje kartel ili ne? I sada sam ja sa ministrom se dogovorio da deo skladišnog kapaciteta država zakupi, da oni ništa ne plate, a da oni deo svog roda odlože u ta javna skladišta određeni broj meseci, da sami pronađu bolje kupce i da ne budu žrtve prekupaca i nakupaca. Evo i sada smo im predložili tu istu meru, pošto hladnjače ne možemo brzo da izgradimo, ne možemo za mesec dana, ali predloženo da država zakupi deo skladišnog prostora kod privatnika i da poljoprivrednici bez ikakvih troškova to odlože svoju robu, svoju malinu. Koliko to brzo može se realizuje? Ne može se realizuje za 5 dana. Oni to pravo mogu da ostvare ukoliko se dogovore sa ministrom. Ministar, koliko ja znam, ja s njim razgovarao, je apsolutno za. Ali vi sad rešavate pitanje čuvanja malina, ne pitanje otkupne cene i kartela. Slušajte, gospodine Ćosić. Ne, razumijem da je to deo rešenja. U redu je, razumijem vas. Ja hoću da budem deo rešenja, neću da budem deo problema. Ali kažete nam, vi ste predsjednik odbora za poljoprivredu, vi ste narodni poslanik. Jedan među 17. Molim? Jedan među 17. Jedan među 249. Pa u redu, jel postoje karteli ili ne postoje karteli? Šta vi kažete kao predsjednik odbora za poljoprivredu? To je vaše polje, morate se zanimati za to. Oni tvrde da postoje. Ja mislim da u određenim trenucima postoje, ali za to nemam dokaze. Kako ste rekli? Ja mislim da u određenim trenucima, u određenim situacijama, neki dogovori postoje, ali za to nemam dokaze. Samo kad se otkupljuje maline. Nemam dokaze, nisam bija, nisam cija. To u određenim trenucima, samo kad se otkupljuje maline. Ja želim da se to dugoročno reši, da oni ne budu plen tih otkupljivača, da mogu svoj rod, da mogu nekog da zaposle, da to prerade, upakuju, da zaposle neku snajku i tako dalje. Jer mislim da skladištenje, znači da kooperacija, skladištenje i prerada, da je to u budućnosti, da oni moraju da imaju učešće u skladištu i u preradi zato što ne zarade na njivi ili eventualno bi izgubili zato što ovi otkupljivači uvek žele da kupe što jeftinije, a seljaci da prodaju što skuplje. Kad su oni ujedno i skladištari, kad su ujedno i na određen način i prerađivači, što eventualno izgube u poljoprivrednoj proizvodnji, to će dobiti u skladištenju u zavisnosti koliko su izneli svoje robe, jer ne možete da učestvujete u podeli ako ste izneli 100 tona i 10 tona. Ajmo samo konkretno. To je dugoročno rešenje. Hoće ta mera
odnosno zakupljivanja kapaciteta biti realizovane ili neće li to samo vaša ideja? Ja vas pitam, je li to nešto što će vlada realizovati? Ministar ima takođe dobru volju da se to uradi, čak koliko ja znam. Pošto ima stare maline oko 40.000 tona, on još od prošle godine ne prodate, tako se tvrdi, mislim da ministarstvo u ovom trenutku traži da zakupi deo prostora, da malinu izmesti iz malinarskih krajeva u neku hladnjaču, da bi one hladnjače mogle da nastave otkup. Koliko ja znam, to je u toku. Ali možete da proverite kod ministra poljoprivrede. Dakle, posle ove misli ću ga svakako pozvati da pitam da li ti razgovori ide dalje u tom smeru. Mogli biste zovete i upravu za veterinu da proverite ove podatke? Pa mogu da zovem upravu za veterinu. Recimo, ona gospođa je jedna bila jako zanimljiva koja je kazala zakon iz 2016. Treba uskladiti sa zakonom iz 2009. A ja razmišljam, a zašto ne bi bio uskladjen sa zakonom iz 1950. Recimo, kad je Amerika imala boom u proizvodnji krzna. Dobro. Ajmo nekoliko minuta samo da posvetimo, to bih želeo načinu komunikacije u parlamentu. Vi ste jedan od onih poslanika koji trpi uvrede. Vidim šta se i ovam piše na Twitteru, ali niste imuni da ih lansirate prema kolegama, poslanicima. I to dosta iritira. Pa naravno, uvrede, agresija i tako dalje. Pa dobro, nisam vadio sve vaše nastupe, ali priče o kriminalcima i tako dalje. Evo, samo jedan primer. Može jedan primer. Evo, da li sam ja bilo kad nekom uradio ovo? Ja ne polemišem sa tim. Uradio to i rekao poslaniku da sam mrzio. Ovo je bivši premijer, nažalost. I zato kažem, morate menjati opoziciju, odnosno podržavati ministre. Menjati, pa nisu moji. Vi niste moj politički protivnik, vi ste samo novinar koji voli moje političke protivnike. Ne voli, već više... Hoću gospodin Rističić da vas... Ne, hoću da vas pitam za jednu vrlo specifičnu stvar. Vi ste jedan od onih koji najčešće poteže... Ne, ja jesam ironičan. Ne, neću to da vas pitam. Hoću da vas pitam za fotografiju. Za fotografiju, dobro. Tako je. Vi ste jedan od onih koji... Po svi sad. Voli da... Pa dobro, svima bih postavio isto to pitanje. Po ne, ja i podržavam to. To deluje neprijatno, znate. Dobro, to neprijatno podsjeća na jednu vrstu dizanja nekakvog stuba, oglasnog srama i linča. Pa nemojte. Sve su meni kolege dragi. Ja jesam malo ironičan, ja priznajem. Ja govorim jednostavnim rečnikom. Ja drugačiji ne umem. Dakle, nisam nikog uvredio, nisam nikoga tražio po prostorijama da bijem kao što su oni radili meni. Nisam nikog pljunuo, nisam nikom opsovao nepokretnu majku i tako dalje. Nisam nikog gađao delom kompjutera. Ja jesam tako malo ironičan, jesam malo šaljiv, duhovit, ali kaže da bi bili duhoviti morate malo više znati. Znači, ja želim mojim kolegama, ali znate kako, oni dođu na sednicu, budu 5 minuta, nešto kažu, izađu napolje. One kupe su sablasno prazne. Ja se uopšte ne šalim kad kažem da kvalitet opozicije utiče na kvalitet vlasti. Morate vi koji pratite više opozicijne stranke nego vladajuće, kritikujte vi vladajuće stranke. Odakle vam ideja da N1 ne prati vladajuće stranke? Evo, slušajte ovako. Ste gledali nekad dnevnik N1? Vi uopšte ne znate koliko vi meni pomažete. Koliko ja sad naučim od vas. Vi uopšte ne znate kako izgleda dnevnik N1, gospodin Rističević. Slušajte, vi uopšte ne znate koliko vi meni pomažete ili nešto naučim u vas. Političke rivale treba poštovati. Dosta ste činjenice večeras od mene čuli koje niste znali kao predsjednik odbora za poljoprivredu. To nisu činjenice, to je samo deo činjenica. Ja ću vam odgovoriti kao što je činjenica da meni uzgajivači kažu da njihovi komentari na vašoj televiziji se brišu. Ali ja to ne mogu da proverim. I ne mogu da tvrdim da je to činjenica, dakle, zato što tvrdi to jedna od strana. Evo, mi ćemo ih zvati... Pa nema problema, ja i kažem, vi i ja treba budemo neutralni, treba sedne tu uzgajivač, ovdje s druge strane jedan predstavnik nevladine organizacije, vegani koji se zalažu da se uzgajanje životinja obustavi, odnosno da... Nisu to vegani, grešni. Pa ne, tako ih nazivaju, izvinjavam se na... Pa ne, pogrešnu terminologiju koristite. Pa dobro, vegani su nešto moguće, eto, izvinjavam se. Hvala, vratit ćemo se ovom zanimljivom razgovoru za minut dva. Marijan Rističević, predsjednik odbora za poljoprivredu i narodni poslanik sagovornik televizije N1 i emisije Presnik. Gospodin Rističević, još jedno pitanje iz parlamentarne sfere. Ja mislim da je Srbija jedina zemlja u Evropi, a možda i u svetu, u kojoj narodni poslanici, koji inače pripadaju vladajućoj koaliciji, iznose stotine amandmana
i onda odustaju od istih tih amandmana. Kako bi svojim kolegama, poslanicima, pojeli vreme za diskusiju i za razgovor o amandmanima? Vi zaista mislite da je to nešto što je, recimo, tekovina i osobina demokratije ili upravo suprotno? Pa dobro, ja bih da iznesem neke statističke podatke ako vi to dozvolite, naravno. Evo ovako. Kaže, tabela odnos obraćanja vlast opozicije. Onako. Vlast ima 162 poslanika, opozicija ima 88. Kaže, broj obraćanja. Vlast 2216, opozicija, znači ovo što su bili u programu, ovo što kukaju u TV prenosu da se u cenzuri. To je meni jako zanimljivo. Zato što sam ja 99. godine, kad sam bio poslanik, bio u cenzuri, ono kad se javim za reč, kaže, poštovani gledalci, vi koji ste se kasnije uključili u program, to ovi što su ih u to vreme simpatisali Janković i Jeremić, dakle su meni skinuli ton, nisu njima. Znači, opozicija imala 3707 javljanja, vlast 2216. Prosek obraćanja po poslaniku 13,67 vlast, 42,13 puta. Dobro, to je statistika. Ja sam vas pitao za jedan demokratski princip. Statistika kaže sve. 37,41% je vlast se puta javljala, a opozicija 62,59%. Ja sam vas pitao za amandmane. Oni čine jednu trećinu. U redu, evo, rekli ste nam podatke. Ja sam vas pitao da li stotine amandmana obesmišljavaju princip demokratije u parlamentu. Naravno da bi bilo dobro da se podnese manje amandmana, ali oni su podneli ukupno do kraja maja 26.452 amandmana, a vlast je podnjena 1124 plus 200 komada mojih koje sam ja svojevrno povukao. U kom periodu? U periodu u ovom sazivu. U ovom sazivu, dakle u najnovijem sazivu. E sad, šta je problem? Problem je što su oni navikli da tih 300 amandmana, znači ukupno se obradi 300 amandmana, da oni iskoriste tih 10 sati da mi sedimo i da dajemo kvorum i onda ja nisam mogao da podnesem, zato što ništa s one strane, verujte, pametno nisam mogao da čujem, osim nešto protiv Vučića i njegove familije. Da, znam tu vašu tezu, da ništa u parlamentu pametno ne može da se čuje u opoziciji. To nije, ko kaže, ne može da se čuje. Drugo, postoje vreme u raspravi u pojedinostima. Dakle, poslanička grupa, recimo Đorđe Vukadinović, koji se bunio, mislim i na ovoj televiziji, ima 15 minuta za ovlašćenog predstavnika i 12 minuta i 6 minuta za poslanike. To je ukupno 21 minut mogu da koriste po amandmanu, ne kao podnosioci amandmana, već kao grupa u pojedinosti. Dakle, oni imaju, sačekajte malo, 4,2 minuta, a najveća poslanička grupa od 100 i nešto poslanika ima 1,3 minuta po poslaniku. U redu. Evo, dali ste nam statistiku. Imamo još 3 minuta, moram još jedno pitanje da vam postavim, ili dva ako uspem, ali vezano je naravno lično za vas. Radi se o informaciji koja se pojavila u javnosti i ovo hoću da vas pitam. Da li vi imate bilo kakvu vezu sa firmom Aliquantum Agro D.O. koja je na osnovu, čekajte, odabranog investicijonog projekta opštine Inđija dala u zakup na 30 godina 200 hektara poljoprivrednog zemljišta? Evo vidite, moj bi greh bio da sam kupio traktor i da obrađujem zemlju. Dakle, do 2011. godine sam obrađivao 300 hektara. Ili nemate bilo kakvu vezu sa tom firmom? A novinar koji je to objavio je gospodin Blečić Miodrag, koji je bio zaposlen u kabinetu predsjednika opštine Inđija, dakle Petra Filipovića, a u to vreme, evo vidite ovde, je bilo u vreme njihove vlasti uzurpirano poljoprivrednog zemljišta za 154.000 evra. Ja vas samo pitam, moje pitanje je vrlo jednostavno. A i moj odgovor je vrlo jednostavno. Molim vas, jel imate vezu s tom firmom? Ne, naravno da nemamo, voleo bih da imam. Zašto ja ne bi obrađivao zemlju kao poljoprivrednik? U čemu je problem? Šta da kupim jahtu i da idem na Havaje, na Maldive i tako dalje. Zato što se radi o ugovoru na 30 godina i 200 hektara zemlje, to je velika priča. Pa, obrađivati, ali tu se plaća zakuplina. Znači, firma koja je to uradila mora da plati zakuplinu, koja bi, recimo, iznosila nekde oko 50.000 evra i bi morao da isplaćuje 250 penzija. Imam još jedno pitanje, gospodine Stičić. A oni su uzurpirali 154.000 evra, znači oni su od prilike penzija je 750 otišlo u vetar. Ne znam ko je s kim delio, ali to je tako. Super što menjate tezu. Moje pitanje je vrlo jednostavno. Kaže ko je to napisao? Molim vas, imam još jedno pitanje, ako mi dozvolite. Dakle, prema istraživanju Vojsa, ta firma je... A Vojsa? Neregistrovan medij? Da, Vojvođanski istraživački i analitički centar. Je registrovan taj medij? Ne znam, ja vas pitam za podatke, a ne za registrovan. Pa vi proverite, nije registrovan medij. Pa to je sad praksa. Objavite nešto na registrovan mediju. Da li je ta firma registrovana na istoj adresi na kojoj se nalazi Narodna seljačka stranka čiji ste predsjednik? To je odbor u Inđiji, dakle, to je zgrada, tržni centar, Trg Slobode u Inđiji, dakle, koji ima nekde oko 200 lokala. Šta želite još da vam kažem? U okviru prostorija koje iznajmljuje Narodna seljačka stranka ili ne? Ma ne. Dakle, jeste u okviru zgrade, ali ta zgrada ima 200 lokala. Gospodine Stičeviću, evo nečega što je esencijalno iz vašeg polja za kraj. Dakle, ova firma
je dobila u zakup na 30 godina 200 hektara poljoprivrednog zemljišta. Kada je usvojen predlog da se o tome glasa, predsjednik je bio čovjek 1936. godište, znači 82 godine starosti imao po ovom tekstu, i trebalo je da sprovede 30 godište. E, taj čovjek je promenjen. Da, provjerio sam te knjigovođe. Da, ali on je registrovan kao direktor firme. A što mene pitate? Pitajte firmu, ja ne zastupam firmu. Zbog toga što... Ne zastupam meni jedan televizor. Nešto drugo hoću da vas pitam. Vi ste uzeli poljoprivrednika iz Novih Karlovaca, iz posljednje ulice. A šta vam je sumnjivo to? Da će neko da plati zakupninu? Ne, ne, ne. Ja bih rekao da bih voleo da imam vezu, da mogu to da uradim. Sumnjivo je, gospodine Rističević, da 200 hektara na 30 godina dobije firma koja nema ni jednog zaposlenog. Ma sačekajte malo. Sad ja vas pitam. Vama nije sumnjivo? Ja vam normalno kažete. Odgovorite mi na pitanje. Šta nema ni jednog zaposlenog? Nema ni jednog zaposlenog. Ne mogu da zastupam tu firmu, možete vi. Ali da ja vas pitam, da li tu postoje neke investicijne ulaganja? Da li je predviđeno da zaposli neke? Verovatno postoje. A, verovatno postoje. A da ja vas pitam, na Fruškoj gori Živković 52 hektara, dakle 525.000 evra subvencije i zemljište je bilo... Pitaću ga kada bude ovdje, gospodine. Pitao sam ga. Ne, pitao sam ga. A vi mene pitate za to. A zašto mene pitate za drugu firmu? Zato što je registrovan na istoj adresi kao i vaša stranka. Pitajte vi mene za Đilasa. Kako on vrši poljoprivredne radove, on koji ima 25 miliona evra, koje on radove vrši u Negotinu, odakle mu nelegalizovani objekti i tako dalje. Pa on ima više poljoprivrednog zemljišta. On ima više, bre, ima više zemlje pod zgradama, nego što ima poljoprivredno zemljište. Jeste razumeli zašto sam vas pitao? A što izbegavate? Ajde pričamo malo o Đilasu. Vi pričate o nekoj firmi koja mora da plaća zakupninu. Ne, nije o nekoj. A ne interesuje vas 154.000 evra. Vrlo interesantno. Je razumete zašto sam vas pitao? Zato što je firma registrovana na istoj adresi kao i vaša partija. Na istoj adresi kad postoji zgrada od 200 lokala. Možete doći tu inđe da proverite. Hvala vam na vremenu koje ste nam posvetili. Hvala vama. Gost Presinga večeras, Marijan Rističević, predsjednik Odbora za poljoprivredu i narodni poslanik. Ostanite uz nas. Prijatno večer.